A opština Nova Crnja prošlu godinu upisala je kao jednu od najuspešnijih u istoriji funkcionisanja ove opštine. Kakva ulaganja i projekti se očekuju u narednom periodu? Čućemo od Eleonore Horvat i njenog sagovornika. Eleonora, slušamo vas. Tako je opština Nova Crnja 2023. godinu upisala je u istoriju kao jednu od najuspešnijih. Šta je sve urađeno? Prvo je pitanje koje ovog jutra postavljamo zameniku predsednika opštine. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Šta je sve urađeno tokom 2023. godine, pa je to ipak najuspešnija godina za ovu opštinu? Pa mi kažemo da je to najuspešnija godina zato što je broj direktnih investicija od pokrajinske i republičke vlade daleko premašio godišnji budžet naše opštine i pokrenuli su se veliki projekti koje kompanije ulažu u opštinu Nova Crnja, tako da sve ukupno su to bile ozbiljne investicije i sa tim investicija ćemo i nastaviti. Najveća investicija i najvažnija je bila uređenje vodovoda od Radojeva do Srpske Crnje, gde su meštani Srpske Crnje dobili zdravu pijaću vodu. Otvorili smo dečiji bazen. Dom kulture u Aleksandrovu je započeo kompletnu rekonstrukciju i uskoro se očekuje taj kraj. Tako da su to bile važne stvari koje su obeležile prethodnu godinu i samim tim početak ove godine smo ušli u završetak određenih investicija i napravili smo planove za budućnost. Ove godine nas očekuje velika kompletna rekonstrukcija osnovne škole u Aleksandrovu, zašto smo dobili sredstva. Uskoro za mesec ili dva ćemo dobiti novi minibus gde ćemo uspostaviti po prvi put javni prevoz u opštini Nova Crnja, što će biti veoma značajno za naše meštane. I ono na što smo posebno ponosni, to su projekti koji su spremni i koji su za ceo naredni mandat. Vi ste ovde napomenuli brojne projekte i ono što je najbitnije, u opštini Nova Crnja ne ulaže se samo baš u opštinu, već i u sva naselja. Tako je. Mi za svako naselje imamo poseban plan, imamo spremne projekte. Već za mesec ili dva će se završiti kompletna rekonstrukcija puta Srpska Crnja-Radojevo. Za Radojevo smo planirali kompletnu rekonstrukciju jedne zgrade gde treba da budu smeštene sve institucije i udruženja. Tu imamo spreman projekat za još jedan bunar. Za Srpsku Crnju imamo projekte termalnog izvora, zašto zasnijamo velike planove da iskoristimo te termalne izvore daleko čuvene, pre svega oko dvorca Neuhausen, i da krenemo izgradnju termalne banje, ali pored toga imamo spreman projekat i za rekonstrukciju Doma kulture i za kuću Đure Jakšića i za letnju scenu i za trg ispred Doma kulture. Imamo spreman projekat i za jedno naselje pored bazena u Srpskoj Crnji, gde treba da smestimo 30 ljudi. Znači, napravili smo projekat od 6 bungalova koji će imati smeštajni kapacitet i gde ćemo biti spremni da organizujemo i razne turnire i seminare i da budemo domaćini nekim većim skupovima. Pored toga, završavamo projekat za kompletnu rekonstrukciju Doma zdravlja u Srpskoj Crnji, što nam isto posebno važno, i imamo spremne projekte za uređenje škole u Srpskoj Crnji. Upravo sada radimo projekat za zamenu kotlova u osnovnoj školi u Srpskoj Crnji, i ono što isto velika stvar, da ove godine planiramo uređenje ulica i trgova i pešačkih staza u svim naseljenim mestima. Ti projekti su spremni, očekujemo sredstva i da počnemo sa tim velikim poslom. Započeli smo sa uređenjem parkovskih površina u svakom naseljenom mestu. Taj projekat ćemo nastaviti čim se prolepša vreme. Očekujemo u Novoj Crnji da će se otvoriti solarni park koji veoma brzo napreduje, da će se završiti biogasna elektrana, da će se završiti pogon za preradu drveta i izradu drvenih gajbica. Imamo spreman projekat za fiskulturnu salu u Aleksandrovu, imamo spreman projekat za izgradnju posebnog pogona u Aleksandrovu, imamo
Imamo spremne projekte i za rekonstrukciju ulica određenih u Aleksandrovu, tako da su to sve lepe stvari za budućnost koje smo spremili. U naseljenom mestu Toba radimo projekat za rekonstrukciju puta od Tobe do Nove Crnje i očekujemo kada vreme to dozvoli da ćemo ući u kompletnu rekonstrukciju penzionerskog doma. To su sve lepe stvari za naše meštane i to su sve lepe stvari koje nas očekuju u budućnosti. Ono što je također bilo zanimljivo u prethodnom periodu jeste da imate i nove stanovnike. Preko konkursa za kuće na selu, mnogi su upravo u Novoj Crnji kupili kuće. Tako je. Mi smo jedni od rekordera u tom projektu. Preko 100 miliona dinara je odvojeno za taj projekat. To je 105 novih kuća je kupljeno preko tog programa i upravo bih iskoristio priliku da pozovem sve zainteresovane da se i dalje prijavljuju, da je konkurs raspisan pre neki dan i da pogledaju šta im je to potrebno dokumentacije, da nam se obrate ako im je potrebna neka pomoć i da ćemo učiniti sve da taj broj bude još veći. Hvala vam puno na ovim informacijama. Evo, čuli ste kako je u opštini Nova Crnja. Ukoliko imate priliku da odete, možete to učiniti i turistički, ali evo, dobili ste poziv i da upravo ukoliko planirate da se preselite, učinite to upravo u opštini Nova Crnja.